Turistička organizacija opštine Vrnjačka Banja organizovala je 15. međunarodni Vrnjački karneval koji je održan od 7. do 14. jula u Vrnjačkoj Banji. U okviru ove tradicionalne manifestacije organizovani su razni kulturni, zabavni i sportski događaji. Možemo reći da u proteklih 7 dana za vreme karnevala Vrnjačka Banja bila izuzetno posećena. Ono što sada nije bilo zabeleženo, to je da je veliki broj inostranih gostiju koji je došao, a svako program turističke organizacije je bio jako bogat, što dokazuju pre svega izvođači i velika prisutnost publike. Večeras je rekordna posećenost u svakom smislu i to nije samo naša objektivna ocena, već i procena policijske stanice Vrnjačka Banja, tako da smo oduševljeni pre svega što je vremenske prilike su bile takve koje su nam omogućile ovakav koncert, ali oduševljeni smo što su građani Vrnjačke Banje, gosti i oni koji su došli iz okolnih gradova se zaista lepo proveli i uživali u koncertu Marije Šerifović. Na glavnom stejdžu u Vrnjačkoj Banji u 8 karnevalskih dana nastupala su najveća muzička imena estrade. Poslednjih dana karnevala nastupala je Marija Šerifović. Jeste dobro? Kako se živi u Banji? Fino, sve lepo. Lepo nam je vreme večera, se otirali smo oblake, to mi se sviđa. Drago mi je što sam deo ove manifestacije, čula sam da vam je bilo mnogo lepo, svih ovih koliko, 6-7 dana, je tako? Sve pohvale za organizatora, lepo je da postoji tradicija i lepo je da vam prave ovakve zabave, da rade i oni nešto dobro. Tako da sve čestitke njima, drago mi je što evo, ovu manifestaciju zatvaram ja, pevaću vam svašta večeras, dobro sam raspoložena, spavala sam, jela sam, išla sam u WC, sve je u redu, možemo da počnemo.